Aleksandra Nikolić sinoć je gostovala u emisiji Narod pita, zajedno sa drugoplasiranom učesnicom Manom Ćurčić. Iako su mesece u Beloj kući provodile u skladu i miru, Aleksandra i Jana su sinoć u programu uživo pokazale da se zapravo ne podnose i da mnogo toga zameraju jedna drugoj. Ana i Nikolićeva su imale žestok okršaj u emisiji, koji je eskalirao do toga da je Nikolićeva pozvala policiju, jer se navodno osjećala ugroženo. Kako je situacija otišla predaleko, u razgovor se telefonskim putem uključio i Aleksandrin verenik Filip Car. Jesu li sad reklame? Pa šta radiš bre, imaš 25 godina, ideš u emisiju da se svađaš sa nekim duplo starijim od sebe. Kad bude pitanje o vama, vašem životu i odnosima, budite konkretni, a kada sam ja u pitanju to je sve rekla kazala, pričao je Filip Care.